Nastavljamo dalje, poštovani gledalci, u studiju imamo i gošću, Nataša Tomić, dobro jutro. Dobro jutro. Dobro mi došli, pričat ćemo o zanimljivoj temi, kalup i zalat za fondane i torte i kolače. Pa evo da nam predstavite firmu. Firma je Fondant Plus iz Beograda, ja sam Nataša Tomić i firma je počela sa svojim radom tako što sam ja bila jedna obična domaćica koja je želela svom sinu da napravi rođendansku tortu. I ja sam tada na internetu, svuda sam tražila neki alat da bi neku svoju ideju sprovela u delo i ja sam videla da toga nema. I onda sam pretraživala internet i videla da bi to što meni treba, trebalo i mnogim drugim domaćicama i tako sam krenula sa otvaranjem firme, uvozom i prodajom alata. Upotreba alata je vrlo jednostavna. Ovi alati su uglavnom sekači sa istiskivačima, utiskivači i to ne samo za dekoraciju torte, čak i za medenjake. Recimo ovako nešto je za sečenje, gde se iseče testo i utisne sa ovim oblikom i tu uopšte nema puno mudrolije i vrlo jednostavno se koristi i deca su srećna i zadovoljna. Svrha njihova da olakšaju naš posao, ubrzaju ljudi koji imaju puno posla, kako za profesionalce, tako i za amatere. Njima ubrzava posao i čak nešto što žele da što zamisle, to mogu i da ostvare. I to je čak i prednost fondana. Kada se prave torte, ona nekad ima neke svoje nedostatke gdje sa šlagom malo teško to sve ispraviti, ugladiti, dok sa fondanom to je kao neka suknja koja lepo tako obuče, neke nedostatke pokrije i vrlo lako se radi sa njim. Mogu se praviti i figurice, raznorazni oblici i jednostavno je za rad. Fondan je jedna šećerna masa s kojom se, na bazi šećera je i sa njom se oblikuju razne figurice, prave se cvetovi kao što su ovdje prikazani. Tako je. U crvenoj i beloj boji, je li tako? Ovo je jedna nijansa Pink Electric koja je jedinstvena na našem tržištu. To je vrlo jaka pink boja koju dosta traže sa devojčice, princeze i one vole tako neke nijanse. Pink i bela, je tako? Samo te dve boje? Tako je. Trenutno smo izložili te dve boje, imamo čitavu paletu boja. I ostale boje. Tako je. On je jestiv, tako možemo da ga jedemo. Jestiv je, jestiv je. Malo je duše sladak i kao žvaka, ali može da se jede. Pa sladak je zato što, pa da, pravi se na jedan poseban način da bi on imao svoju elastičnost, da bi mogao da se razvuče, da lepo oblikuje se po torti i da, recimo, na ovakvom vremenu, kad je jako toplo, da ne rosi, što je veliki problem ženama na visokim temperaturama. Kad prekriju tortu, ona se zbog vrućine orošava i krene da topi fondan, dok je ovaj vrlo postojan. I ulakšava posao. Dobro, jel pratimo svetske trendove? Gde smo mi, gde je fondan i uopšte vi sa ovim evo cvetićima, ruža, ovdje svašta imamo? Da, pa vrlo skoro je kod nas bio Cake Boss, ako ste upoznati sa Badjim Valastrom, gostovo je kod nas u Beogradu na Ušću. I on je jedan prvi koji je, mi smo ga upoznali preko TLC-a televizije, gde je on pravio tako, znači koju god ideju mušterija da ima, on provodi u delu i mi smo uvijek bili fascinirani sa njegovim delom i svaka žena koja pravi torte je, on je za nas majstor, vele majstor. Recimo ovakvi cvetići se vrlo lako i jednostavno prave uz pomoć ovih vejnera. Oni imaju sekače sa kojima se i seče fondan, ubaci se u ovaj vejner, poklopi sa drugom, otisne se svi izrazi i crte latica. Imamo tri da, zato što cveta. Je tri latice. Ovo je za orhideju tačnije. Tako ima za razno cveće. Znači, vrlo lako kupimo fondan i onda samo uzmemo ovaj kalup i pravimo što hoćemo i koliko hoćemo. Tako je. Čak žene koje nisu tako vične, to može i bez alata, ali vrlo je brže, mnogo je brže i jednostavnije. I originalnije. Tako je, da. Hoćemo sad nešto i praktično da pokažemo. Evo recimo, ovo je jedan silikonski kalup. Malo ću ja uzeti fondama, pa malo ja da probam. Može? Može, naravno. Dobro. Ovo je silikonski kalup za lice. Ovdje uzmemo jedno parče fondana, ono se malo izmesi, ubaci se u ovu silikonsku modlu i ona se samo ovako
izvije i dobijem otisak lice koji je inače jako komplikovan ručno napraviti. Dobro, sad ću ja nešto za, da odlijem. I kako ste rekli? Ovako? A, evo ga. Eto. Da. Bravo, odlično. Eto, sad to vremenom znate koliko višak se ukloni. Jako je jednostavno. Sad kako ima za lice, tako ima i za čitavo tijelo. Isto noge ljudske teško sad odraditi, neke druge stvari, ali za sve to sada postoji silikonski kalup. Ovo su, uvozimo i alate od Silikomarta, to je poznata italijanska firma. Ovo je recimo i princip kako se prave čokoladni keksići. Ovo je modlica sa kojom se seče testo. Ispeče se, zatim se na ovoj silikonskoj modli izlije čokolada koja ima razne oblike, ovako se bolje vide na ovoj strani. I onda kad se izlije čokolada, dok je još topla, stave se malo prohlađeni keksići i čokolada se stegne u frižideru i izvode se čokoladni keksići. Sad tu postoje razni oblici, okrugli, kockasti, sa raznim motivima. Ko više kupuje? Žene ili muškarci? Pa dobro, tu postoji profesionalaca i amatera, domaćica. Neke žene vole da uključe i svoju decu. I moja deca vrlo rado koriste ove alate, igraju se sa time. Pa čak im je zanimljivo i kad jedu keksiće. Pa čak i nešto što ne vole, kada ima lepši oblik, oni to više i jedu. Evo ovdje isto imamo nešto gotovo, ali tako može da se kupi, da se ukrasi torta? Ovo su ruže? Tako je, to su gotovi ukrasi za torte. Mogu da se koriste i za svečane, za svadbene torte. Jer to torte. Sve jestivo ili ne? Jestivo je, ali ima i žicu koja mora da ipak drži taj cvet. Sad može se pojesti, latica nije to problem, samo što nije preporučljivo to. Jel radite na nešto, novo ste planirali da se pojavi na tržištu? Pa i proizvođači silikonskih kalupa žele da što više kupuju od njih, tako da oni stalno imaju neke novitete, neke nove trendove koje pratimo. Ovdje imamo elastične čipke, sad ne znam da li se vidi lepo ovdje u katalogu. Ova elastična čipka, postoji posebna smesa za nju koja se izliva u tako tanak kalup sa sitnim tim otvorima i kada se izvadi ta čipka, ona je kao milje. Kao heklana. I ona se tako stavlja oko torte, prave se razni ukrasi gdje čak ljudi ne bi pomislili da je to jestivo. Šta je ovo? To su isto tako vejneri za, poput ovih, za cveće. To ima za petunije, za listove, anturijum, razni. Ovo je princip sekača sa istiskivačem za obične cvetiće, hortenzije. Ovo je samo sekač, ali on se vrlo lako koristi, to se fondan ispada. Pogotovo ovaj naš fondan se jako lako koristi, nema tu. Mi smo dugo godina smo radili na adaptaciji fondana našim potrebama i potrebama svih koji koriste u dekoraciji torti, tako da smo sve te nedostatke fondana do sadašnjih prevazišli. Gledalci mogu da vas posete na Facebook stranici, da se raspitaju o svemu. Tako. Šta vas najčešće domaćice ili domaćini pitaju već šta? Već ko? Pa znate kako, dešava se da kada prvo imaju neke dileme oko kupovine alata, pa ne znaju koji bi im najviše koristio ili koji se lakše koristi, pa im pomognemo u odabiru alata, pa im kasnije pomažemo iako same prave fondan, pa kako ovo mi je nije uspelo, šta sad mogu, kako da popravim. I mi svaki put imamo savjet. Ja se rado sećam jedne poruke koju smo dobili od naših prijatelja. Kaže, ja znam da je badnje veče, ali meni je potrebna vaša pomoć. Tako da smo mi stalno uz njih, jer ja znam, meni je bila potrebna velika pomoć. Tada nisam imala, ali zato sada pružamo mi tu pomoć nesebično svima. Hvala što ste bili gošće jutarnjeg programa. Hvala i vama puno.